Moje ime je Savić, ja sam vlasnik i gost Agencije Pro Business Centar. Svi imaju želju da imamo uspešan i rastući biznis. Da li ste se ikad zapitali koliko stvarno postoji načina da se poveća poslovanje? 10, 100, 1000? U stvarnosti postoje samo tri načina da povećaju naš biznis i to su. Ili da imamo više kupaca, ili da oni više kupuju, ili da češće kupuju. Ako stanete i razmislite, vidjet ćete da su to jedina tri načina na koje možete povećati obim svog poslovanja. Znači, možete povećati ili tako što ćete imati više kupaca, ili tako što će svaki kupac trošiti više novca pri kupovini i na kraju tako što će češće trošiti novac kod vas. Sad zamislite situaciju da firma prosječno ima 100 kupaca koji troše u prosjeku po 100 evra i 10 puta godišnje kupuju od te firme. Kada se to pomnoži 100 puta 100 puta 10 dobijemo 100.000 evra, jednostavna računica. Ako firma recimo uspije da poveća za 10% svaki taj iznos, onda dobijemo 110 puta 110 puta 11, to je 133.000 evra. Znači jednostavnim povećanjem od samo 10% svake te cifre, ukupno je firma porasla za 33%. Da li vam ovo ima smisla? I da li vam ovo zvuči izvodljivo povećanje od samo 10%? Ako vi hoćete da povećate svoje poslovanje, onda je važno da sednete i izračunate svoje brojeve. Treba da znate koliko imate kupaca, koliko je prosječna vrednost kupovine po svakom kupcu i koliko često kupci kupuju od vas. Nakon toga potrebno da sebi postavite samo jedno pitanje, a to je kako. Kako da povećate broj kupaca? Kako da kupci troše više novca kod vas i kako da češće troše novac kod vas? I pogodite šta će se desiti ako stalno sebi postavljate ta pitanja. Tako je, počet ćete da dobijate odgovore. Neki će biti loši i nepraktični, a neki odgovori će se isplatiti. Ko traži, taj nađe, kao što poslovica kaže. Sada, zašto je ovo sve važno? Svi znamo da je ključ da postignemo bilo šta u životu jeste delovanje ili naša akcija. Uslov da budemo delotvorni jeste da imamo jasnoću šta treba da uradimo. Ukoliko nam je u umu kristalno jasno koje rezultate želimo da postignemo i šta je potrebno da se uradi, onda značajno povećavamo verovatnoću da ćemo stvarno to i uraditi. I obrnuto, ukoliko imamo konfuziju u glavi ili previše opcija, to zna da nas parališe i da budemo pasivni. Kao i pas, kome bacite dve koske, često ostane u mestu jer ne zna na koju stranu prvo da ide. Ako znate da postoje samo tri načina da se poveća biznis i ako tražite svaki dan način kako da ih poboljšate, onda je vrlo verovatno da ćete to i postići. Toliko u ovom videu, želim vam prijatan dan.